Tu budi. Tu budi kad ti kažem. Dobro, ne treba njemu sa... Remo. Dosta. Mali, Davide, dođi ovdje kod cara. Mama, Aleksa je rekla da je ovo tako bolje nego da gledaju fudbal. Pa bolje je. Nemoj da vidim. I ovo je naša prva epizoda sa Kerom. Sa Kerom Remom. Prva epizoda! Ne, sa Kerom Remom. Davide, pomeri se. On možda tako može da lovi životinje. Ja, učim da trči možda ili tako da, da lovi. Da lovi. I lovi, da lovi. I spretan. I? Ko? Pa taj se. I... Ovo je čak je rekao da je taj Ker spretan. I previše. Po sve. I sad. Abrane, ruke! Nemoj, Davide, pomeri se. Znači, vidjela to je rješi? Ovo je fantastično, ovo je predivno. Veš, Davide. Vidi. Vaša rog. Prelo je. O, bravo. Ovo ne bi znao ni jedan Ker. A znao bi Brembo. Ovo se ne bi znao ni jedan Ker. Ker bi to znao da to uči od malena. Davide, mrdaj. Znao bi svi to. Jesi me vitera? To bi trebalo da oči Kerovi, ali odmah. Lepa papuće! Lepa papuće! Lepa papuće! Dobro mu ide. Ma kako je lepa papuće? Nemoj da ide. To su moje papuće, bre!